Moje ime je Vesna Todorčević, vanredni sam profesor na Fakultetu organizacionih nauka i viši naučni saradnik na Matematičkom institutu Srpske akademije nauka i umetnosti. Ja sam završila matematičku gimnaziju i tada sam već na možda trećoj godini odlučila da želim da upišem glumu. I baš sam se spremala onako kako mlad čovek veruje istinski, sa velikom strašću želela to, nisu me primili i onda naravno morala sam nešto studiram da me tata ne bi izbacio iz kuće. Onda sam upisala matematiku, obzirom to je bilo lako posle matematičke gimnazije. Naravno, zapravo taj izbor je došao još iz osnovne škole. U osnovnoj školi ja sam završila tadašnju školu Goce Delčev u Zemunu i imala sam divnu učiteljicu matematike koja Zoju Heldrich, koja me spremala za takmičenja, tako da te daleke 89. bilo je poslednje možda ili pretposlednje savezno takmičenje cele bivše Jugoslavije u Banja Luci. Ja sam dobila drugu nagradu i tom prilikom nisam polagala prijemni, zahvaljujući tome, za matematičku gimnaziju. Tako da sam imala taj lak prolaz, da tako kažem, u tu školu. I tu smo, u toj školi smo zaista, to su bile godine onako teške, ali nama najlepše. To su znači 89. do 93. Mi smo stasavali tu, bujali, družili se. Iz mog odeljenja sada je nas petoro samo u zemlji, preostalih 16 svuda po svetu su eksperti razni, od arhitekata, molekularnih biologa, filozofa po Evropi i po Americi. I hoću da kažem, ta je škola davala veliku, veliku paletu interesovanja i znanja. To što se vidi i po izborima mojih drugara. Tako da je još tada bilo jasno da će negde, barem meni, matematika uvek biti jedna moja grana, ali nije bilo izvesno da će biti jedina. Studenti su bili nekako naivniji, rekla bih. Znači, mi smo imali, prihvatali smo to da je možda matematički fakultet sam po sebi specifičan. Tu je bio mali broj predmeta, ali su bili izuzetno teški. I naše je bilo da učimo i da položimo. I nekako imali smo naravno prava, ali nije to bilo kao danas kada, čini mi se, je po Bolonji i svemu dosta razmekšano to. Mi smo tada bili onako zadovoljni kad položimo, mislim, kod nekih profesora je polagalo po dvoje, troje studenta po roku, u junu posebno. Tako da je to bio podvig položiti analizu, jedan, dva i tako. Ali da, bili smo nekako ujedinjeni jer smo učili zajedno i imali smo ista ta stremljenja, znali smo da nemamo izbora, da prosto moramo. Tada ja čini mi se da i nije bilo mogućnosti, ako se ne da uslov, onda se nije ni mogla slušati naredna godina. Na trećoj godini fakulteta imali smo jedan predmet topologiju i mislim to mi je bila prekretnica. To je divan jedan predmet koji je zapravo jedna nova grana, rodonačelnik, da kažem, topologije, francuski matematičar Poincaré. I naravno mi na studijama ne učimo baš frontalno do linije do granice istraživanja, ali dosta toga smo učili, imali smo odlične profesore i asistente i tada se rodila prvi put onako dublja ljubav prema matematici kod mene, jer sećam se, tačno sam tada postavila sebi pitanje: dobro Vesna, jel bi mogla sad da zatvoriš sve svoje knjige matematičke i da kažeš što je to? I da više nikad ne otvoriš nijednu matematičku knjigu, da li bi ti život bio lakši, lepši, drugačiji? I zaista sam iskreno onako se pitala i odgovor je bio ne. Ne bih mogla da bacim sve svoje matematičke knjige i to je bila ta prekretnica. Tad sam baš zavolela matematiku kroz tu topologiju i znala sam da ću uvek biti negde blizu toj topologiji. Kasnije sam se, iako je moja oblast geometrijska analiza, ali vraćala kroz neke radove toj topologiji. Moja oblast je geometrijska teorija funkcija, bliže rečeno. Dakle, na neki način, ja to volim da kažem, spajam mušku i žensku granu matematike, analiza kao muška i geometrija kao ženska koja je sklona, da kažem, vizualizaciji, toj intuiciji, traganju u tom mislovnom svetu slika i objekata.
Tako da je to bio moj izbor, ali prevashodno je to bio izbor da upišem, znači, 98. kada sam diplomirala smjer analizu postdiplomskim studijama, zato što su tada svi najbolji studenti i moje kolege s kojima sam ja učila i završavala fakultet otišle na analizu. Tu su bili sjajni profesori, profesor Kadelburg, Miloš Arsenović, kasnije Darko Milinković i profesor Pavlović, Jevtić, Mateljević, tako da, da sam ja onda, eto tako, kud svi Turci tu imali moju, odlučila da, da upišem analizu i nisam se pokajala. U našoj zemlji je teško baviti se matematikom iz nekoliko razloga. Pre svega, mladi ljudi su sami po sebi, po prirodi stvari, kompetitivni. I tada kada su mladi, prosto grafik njihovog karijere i nekog naučnog uzdignuća ide, ima jedan veliki uspon, ali kasnije je neophodno da, da ne bi došlo do, do konstantnog nekog stagniranja kad se postigne određeni nivo, stekne doktorat. Potrebna je velika međunarodna razmena da bi ljudi mogli da čuju šta je to što se radi u svetu, posjećivali dobre seminare gde dolaze ljudi iz drugih oblasti, da čuju za neke nove ideje, koncepte, teorije i tako dalje. I ta, da kažem, zatvorenost, pomalo blindiranost našeg sveta, naravno, obzirom na uslove i okolnosti u kojima je naša nauka u našoj zemlji, kao i sve drugo, jeste na neki način prepreka mladim ljudima da ostvare svoj maksimum. Jer ovo podneblje je samo po sebi vrlo, vrlo plodno iz razloga što su ljudi ovde i uporni i dovoljno snažni i tvrdoglavi, a za matematiku je zaista potrebna velika snaga. Te tako mogu da kažem da i fizička snaga. Znači, treba čovek da bude spreman da danima misli o jednoj stvari, da živi s njom, da zaboravi da jede, da bude potpuno posvećen i na neki način u tom svom svetu da bi dosegao, da bi proturio neki dokaz, da bi iznedrio jednu teoremu, a da ne kažem teoriju. I u tom smislu je možda muškarcima malo lakše, jer su oni možda skloni po prirodi da, da budu takvi posvećenici, da duboko zarone u to. Žene imaju jednu drugu veštinu ili alatku, da tako kažem, za razliku od ove snage, a to je intuicija. Dakle, one moraju da budu kao laka konjica, rekla bih, da mogu da, jer one nemaju to uzlazno, pa njihova karijera ili naučni tok ide malo drugim tempom i upravo zbog toga je neuporedivo. Znači, one imaju prekide zbog svog biološkog poziva u karijeri i tada se ponovo vraćaju, ali ti povraci mogu naravno da budu veoma teški, ali mogu da budu i inspirativni i one moraju, podrazumeva se da one imaju lakoću prelaska iz jednog nivoa u drugi, čak i iz jedne oblasti u drugu, što ponekad obogaćuje njihov, da tako kažem, naučni rad i može da donese neke neslućene radosti i nove oblasti. Tako da je ono što je najvažnije velika podrška okruženja, pre svega prijatelja i najbližih, i mislim da, da, da je to važno, veoma važno da žene budu prepoznate, a to možemo da vidimo u društvima u kojima se neguje kultura i nauka i u kojima je nekako matematika deo opšte kulture u društvu, kao što je Francuska, kao što je Nemačka, takođe Izrael, znači to su sve zemlje gde postoji jedna duga, duga matematička tradicija. Takođe ja sam bila u Koreji, tamo su žene zaista veoma uspešne, zato što je čitavo društvo tako namešteno da to njima nije, da kažem, da njihov privatni život nije teret, nego upravo, uprkos tome, one uspevaju da budu, znači tamo je predsjednica društva matematičara žena, osim što i predsjednica države bila žena 2014. kad je bio kongres matematičara. Dakle, onako žene vrlo uspešne u svom poslu, ostvarene na svaki mogući način i mislim da se to u stvari kod žena dopunjuje. Tako da, s jedne strane je teško i biti naučnik u Srbiji, teško je biti žena u nauci, zato što je to jedan dosta, da kažem, surov sistem. Ali ono što je najvažnije, da se ne dozvoli, to je neko nedavno rekao i ja se potpuno slažem s tim, da se izvrsnost na našem univerzitetu stavlja pod osrednjost. To je jedna velika opasnost i zamka
koju velika društva i države koje imaju visoku svest o tome koliko je nauka važna, izbjegavaju. Kao što rekoh, ja se bavim geometrijskom teorijom funkcija, specijalno kvazikonfornim preslikavanjima u prostoru. Dakle, tu su oblast razvijali profesori Pavlović i Mateljević koji su radili ta preslikavanja u ravni i njihovi studenti koji su sada poznati matematičari u svetu. Istakla bih Vladu Markovića koji je član Engleske akademije nauka i veoma, veoma prepoznat matematičar naš. Dakle, ja sam imala sreću da sam ja spojila, na neki način moj doktorat je bio most između Beogradske škole matematike, te Beogradske analize i Finske škole matematike koju bih istakla kao jednu od vodećih u toj oblasti kvazikonfornih preslikavanja, počev od Alforsa koji je bio dobitnik Fieldsove medalje Finske, pa do matematičara danas kao što su Pekka Koskela, Kari Astala, koji su vodeći stručnjaci u toj oblasti. I ja sam eto zaista imala sreće da sa njima sarađujem, da sa njima mislim i da sa njima imam zajedničke radove. Od njih sam mnogo naučila, kao i od svojih profesora u Beogradu, i to je jedna posebna radost. Misliti s nekim, ja to volim da istaknem, je zaista vrlo intimna stvar i ne možete baš sa svakim deliti te neke najdublje svetove ili najviše, kako god, koji su potrebni da čovek dosegne, da se izmesti iz ovog životarenja u kome smo svi i ovog života običnog tempa, ne bi li možda uspeo da ostvari neku novu ideju, da da dokaz koji će ostati za uvek, jer to je, da tako kažem, specifičnost matematike. Ona je jedina nauka gde nema toga da paradigme padaju, nego kada jednom se dokaže nešto, kao što je Pitagorina teorema, onda to važi za uvek. Ja sam još u srednjoj školi svirala gitaru. I tada sam zaista sanjala pre ove ljubavi prema glumi, zapravo negde 89. godine. Moj prijatelj je svirao flamenku gitaru, ja sam bila potpuno oduševljena time i moj san je bio da upišem Kraljevski konzervatorij u Kordobi i da tamo sviram flamenku gitaru. Sve sam uradila po tom pitanju. Znači, krenula sam da učim španski, tad išla sam na privatne časove, počela sam da igram flamenko ples, imala sam cipele, suknje, lepeze i kastanjete. Dakle, apsolutno, i ne samo to, nego sam prelivala tu svoju ljubav onako zarazno i na sve svoje prijateljice. Od toga dve moje najbolje prijateljice završiše u Španiji, a ja sam ostala ovde. U svakom slučaju, kad je postalo vrlo izvesno da moji roditelji ne mogu da me pošalju u Kordobu i da uopšte ne mogu ni da izađem, to su znači 91. druga godina, kada je krenulo sve što je krenulo u Jugoslaviji, tada sam ja morala na neki način malo da se transliram, ali da ostanem u domenu umetnosti, jer mi je uvek to bilo nekako da bih mogla funkcionišem u toj školi, ja kažem, ta je škola zaista izuzetna, ali uvek je moj neki ritam i moja mera bila da budem bar polovinu u nekoj umetnosti. Sve je to lepo, matematika, intelektualno postignuće i to, ali volela sam da me nešto uvek emotivno još dopuni. I onda sam se odlučila da se spremim ozbiljno za glumu i tako dalje, to sam već pominjala. U svakom slučaju, tada su, to su bili moji početci sviranja gitare. I kasnije, znači moj prvi posao kada sam diplomirala je bio na Poljoprivrednom fakultetu, tamo sam bila asistent, saradnik na projektu, na matematici, na matematičkim predmetima, ali takođe i na projektu muzika i matematika koji je vodio profesor Miloš Čanak, koji je napisao jednu divnu knjigu o tome, Matematika i muzika, zlatna nit koja ih povezuje o višestrukim vezama između te dve kraljice, nauka i umetnosti, sad neskromno ću ih tako nazvati. Tako da sam ja imala sreću da zaista to je čovjek koji je završio i violinu i matematiku i on mi je dodatno podgrejao tu moju ljubav prema muzici. Tako da čak smo držali konferencije na kojima sam ja izlagala pa i svirala i tako. To je bio zaista divan period. Posle toga sam ja prešla u matematičku gimnaziju gde sam radila 7 godina istovremeno i na Fakultetu organizacionih nauka. I da bih nekako ostala u toj priči, uvela sam temu matematika i muzika koju đaci rade za svoj maturski rad
i takođe sam uvela predmet, jedan izborni predmet na Fakultetu organizacionih nauka pod istim nazivom, gde studenti četvrte godine biraju taj predmet i ja im dam onda eto, slobodu, dajem naravno literaturu, da u zavisnosti od toga ko je svirao koji instrument ili koju oblast, da li želi da se osvrne istorijski, koji su to matematičari bili muzičari ili nešto novo u današnjem svetu elektronske muzike i tako dalje. A takođe i na studijama pri univerzitetu, u rektoratu, postoji multidisciplinarnim studijama, postoji smer istorije, filozofije prirodnih nauka. Tu sam uvela predmet matematička teorija muzike, takođe izborni, tako da studenti koji su, na primjer, završili arhitekturu, ali ih zanima akustika ili muzika, ili studenti filozofije koji vole da pomenu sva imena, počev od rodonačelnika matematičke teorije muzike Pitagore, imaju priliku da sarađuju i da onda kasnije pišu neke radove koje brane i tako dalje. Uvezano za to imam jedan san i neostvarenu želju, a to je da malo ozbiljnije se posvetim tim vezama, toj matematičkoj teoriji muzike, koja je do sada kroz istoriju naravno bila interesovanje nekih matematičara, možda najviše Eulera, ali je nekako od Eulera od 18. veka do danas nije se više niko tako ozbiljno vraćao na to da zaista definiše muzički prostor koristeći matematiku i tako dalje. Znači, volela bih da to povežem zajedno sa kolegama koji su zainteresovani za to i da bude na neki način dostupna knjiga koju bi se radovali i muzikolozi i kompozitori, ali jednako i matematičari. To je bila moja prvi kongres matematičara, a možda druga međunarodna konferencija 2010. na kojoj učestvujem. I sad, znate, kongres matematičara, to je najznačajniji događaj u svetu matematike, dođe 3.000 do 5.000 ljudi na jedno mesto iz razno raznih oblasti i prosto je nemoguće slušati sva predavanja. Zato je onda prosto koncept podeljen u satelitske sekcije i svako ima svoju tematsku oblast u tim satelitskim konferencijama. U svakom slučaju, ta satelitska konferencija za moju oblast je prethodno već bila u Čenaju i mi smo onda došli u Hajderabad i ja sam i na tom glavnom kongresu imala predavanje. Ja se sećam, sedala sam u fojeu tog hotela Novotel gde je bio glavni događaj i onako prelistavala svoje slajdove i mislim pola sata pre predavanja. Imala sam veliku tremu, sam znala će doći svi Finci koji su prisutni, a Finci su neumoljivi, oni postavljaju pitanja i to je prosto kultura kako se oni ponašaju kada su slušaoci. Tako da sam ja bila potpuno posvećena tome i u jednom trenutku Cedric je seo pored. Došla je i TV ekipa, oni su nešto pričali, snimali su, davao je autograme, ali ja se zaista nisam ni obazirala, obzirom da mi je bila velika trema i motivacija da se zaronim u sebe i da to bude dobro. U jednom trenutku on se meni obratio i pitao me kao je šta to radiš. Ja sam rekla, pa eto, spremam svoje predavanje, kao koje predavanje, o čemu je predavanje, kako, šta. I ja sam onako rekla kao ma nešto o kvazihiperboličkoj metrici, ne znam da li znaš šta je to, ne znam, onda sam krenula mu objašnjavam i neosetno sam videla kako se objektiv približava nama i da oni u stvari snimaju naš razgovor. A pošto je bila velika vrućina, ja nisam nosila onu karticu na kojoj piše moje ime i zemlje iz koje dolazim, tako da je snimatelj bio zbunjen pa me pitao, vi ste matematičar? A onda sam ja napravila šalu i rekla, ne, ja sam fonetski naučila sve ovo da bi mogla pričam sa vašom zvezdom. I to je Cedricu bilo vrlo, vrlo zabavno. U svakom slučaju, oni su proverili, kao stvarno vi držite predavanje, ali možemo da dođemo na vaše predavanje. Ja sam rekla, jao, samo mi još vi falite, ali dobro. U svakom slučaju, neposredno ja se penjem gore da uđem u svoju salu. Tamo stoje svi srpski matematičari koji svi smo naravno bili podrška jedni drugima. Finci dolaze, francuska TV ekipa da snimi to predavanje. I sad hoću kažem, i ovaj naš razgovor, i deo tog predavanja, i na kraju naše pozdravljanje, sve to ušlo u taj film. I ja sam nekako, ušla sam u taj film, eto, znači, koji je to zaokret.
i ta inverzija koju volim da istaknem. Dakle, ja sam sanjala da postanem glumica, to mi nije pošlo za rukom, ali zahvaljujući matematici ja sam ušla u film koji je obišao ceo svet, prikazan je i kod nas i ja sam se zaista potrudila da bude preveden. I taj film, još jedan, dobio je Cezarovu nagradu u Francuskoj i tako dalje. Dakle, zaista je bio prepoznat kao jedan dokumentarni film o matematičaru koji je nadasve neobičan. Dakle, tada, to je bio naš susret i meni je snimatelj rekao, poslaću vam, ovo će ući u film, ja ću vam poslati CD, a Cedric me je pozvao, pošto je u to vreme bio direktor Poincarevog instituta u Parizu, pozvao me da prvom prilikom gostujem kod njega. Ja sam naravno prihvatila poziv u decembru 2010. godine, sam posetila Poincarevog institut i Cedrica i na jednom ručku, sedeli smo u Laplasovoj ulici, tačno se sećam, ja sam rekla zaista, on mi je pominjao da piše svoju knjigu, Živa teorema, i da će naredne godine biti promocija u Francuskoj. Ja sam rekla da bi zaista bilo divno ako bi mogao da nađe malo vremena da uradimo promociju knjige, a takođe i da poseti našu zemlju. On je izvadio svoju knjižicu, agendicu, i rekao je, gledao i rekao, pa dobro, proleće 2013. Ja sam mislila da se šali, naravno pričam o decembru 2010. On je rekao, ne, sve do tada je puno. I on je zaista došao krajem aprila 2013. na radost moju, a i svih matematičara. Održao je predavanje u Akademiji nauka, bila je promocija njegove knjige. Tada je i francuski ambasador to propratio i rekao, ja pokušam godinama ovog čoveka da dovedem, ali evo sad je tu. Tako da je to bio, da tako kažem, trajalo je dugo, ali je zaista ta knjiga, inače, to je srpski jezik, ja mislim drugi jezik na koji je prevedena. Znači, on je pravo iz Nemačke došao, osim francuskog na kojem je napisana. Dakle, Nemačka pa Srbija. Posle toga je na preko 40 jezika i više od 40 zemalja imala svoju promociju. Dakle, mi smo tu zaista bili, igrom slučaju, u samom vrhu. I knjiga je bila potpuni hit. Dakle, ja mislim da se 2013. u zamena Malufa i njegovu knjigu Dezorijentisan i Živa teorema prodavala, bila je na svim sajmovima knjiga u vrhu svih kataloga. Imam nekoliko snova. Jedan sam već pomenula, napišem knjigu iz teorije muzike i matematike sa tim dubljim vezama kao matematičar. Druga moja želja jeste da napišem, obzirom da sam zahvaljujući matematici zaista obišla puno zemalja, da kažem pola sveta, i nekoliko sam putopisa napisala o tome, o Japanu, koji me potpuno, mislim, svaka zemlja na svoj način, ali Japan, Uzbekistan i Indija su ostavili neizbrisiv trag u meni. I te putopise čuvam, naravno to su onako putopisi jednog matematičara, matematičarke, ali svakako sam volela bih da jednom napišem, jer sve se tu prožima, i način razmišljanja, i odnos u društvu, i sama matematika, i zemlja, i svi ti ukrasi jednog društva dolaze do izražaja kada ste gost nekih institucija na najvišem nivou. Preporučila bih nekoliko knjiga, neke su pisali matematičari, a neke su knjige o matematičarima. Pre svega čovek koji je znao beskonačnost, o Ramanuđanu, indijskom matematičaru, koji je snevajući stvarao. On je zaista imao taj vantelesni osjećaj matematike i u snu su mu dolazile ideje. Snimljen je i film o njemu. On je inače sarađivao sa engleskim matematičarom Hardijem. Zatim, Hardijevo izvinjenje matematičara, baš pomenuto Hardija, tako da gde se matematičar izvinjava čitavom društvu, objašnjava zbog čega su takvi, kakvi su specifični, ponekad nepravedno nazvani marginalcima u društvu. Matematičar Kit Devlin napisao je puno knjiga za popularizaciju matematike. Neke od njih su i prevedene kod nas u Potrazi za Fibonačijem. To je poslednja knjiga. To bih, recimo, toplo preporučila.